Jao, zašto ovdje tako prljavo? Zdravo. Ja sam jako bogata devojka po imenu Molly. Imam toliko para da mogu da ih bacam okolo. Ko si ti? Ćao, ja sam Kate. Ja sam obična devojka iz siromašne porodice. Ćao, drago mi je. Dakle, treba da očistim ovo mesto. Prvo ću otkinuti ovu dasku. Hajde! Padam! A šta je ovo na zidu? Kakva odvratna sluz. Gadno! Lepi mi se za ruke. A kakvo ovo smeće? Joj, koliko paučine! Ne, sva sam u paučini! Pomoć! Ništa ne vidim! Okej. Onda je sada moj red. Ja imam usisivač u koferu. Da. Prvo ga treba sastaviti. Odlično. A sad ću oduvati svo smeće. Odlično. Odlično! Molly! Što to imaš? Da, odlično. Može da se skloni. A sad ću pozvati vatrogasce. Oni su ovdje sigurno potrebni. Hajde, dođite što pre. Čuješ? Evo ih. Zdravo! Gde je požar? Nema požara. Hoću da poprskate svu moju kuću zlatom. Da. Izgleda savršeno. Hvala. Odlično ste odradili posao. Evo vaše plate. Doviđenja. Super. Sad imam zlatnu kuću. Treba da je pogledam. Hej, otkud ovdje takva ogromna rupa? Treba je pokriti. Imam poster sa mnom. Odlično se uklopio. I tu ću okačiti. Ekstra. Wow, izgleda sjajno! To si ti! Wow! Šta? Da li to tamo leti helikopter? Oho! Jao, ti ogromni stubovi lete pravo na mene! Dobro je! Joj, to je bilo baš strašno! Malo mi je loše. Stani, Kate, drži se na nogama. Je li sve u redu? Da, sad imamo red. Od čega da počnem? Hajde da vidimo šta treba da uradim sa ovim. Da razmislim. Tačno! U mom koferu je bila boja. Eto! Sad ću da ofarbam to u roze. Odlično! Biće tako lepo. A sada ljubičasta boja. Odlično! Gledajte, dobila sam kutiju. Stavit ću unutra žbun. A ovo ću staviti ovdje. A okolo ću rasporediti biljke. Da, ja obožavam cveće. Dobila sam ideju. A šta ako isečem kutiju na pravougaolnike? Da, tako je. I ofarbat ću ih također. A sad ću ukrasiti svu svoju kuću šarenim pločicama. A tu ću okačiti natpis sa mojim imenom. Gotovo. Ovo je baš lepo. Dobila sam tako šarenu i lepu kućicu. Ja obožavam sve šareno. I super je što nisam morala da trošim novac, mada ga i nemam. Kejtina kuća izgleda veoma jeftino. Moja kuća je mnogo bolja. Ovdje je sve napravljeno od veoma skupih stvari. Ja to obožavam. Dakle, a sada treba renovirati kuću unutra. Ovdje je previše prazno. Za početak želim da dodam zlato. Skidam sloj po sloj. Gotovo. Bolje od bilo koje slike. A dole lepim leopard tapete. Prelepe su. A tu ću rasporediti moje stvari. Ovdje ću zalepiti zlatne nalepnice. I želim da ukrasim zidove mekanim srcima. Ekstra. Ali to nije dovoljno. Sve mislila sam. Napravit ću fotelju u obliku cipele.
O, da. I još treba da pozovem majstora. O, zdravo, već ste tu. Da, treba mi krevet. Shvatio sam. Vama treba zlatni krevet, ali meni trebaju pare. Pare nisu problem. Hoće li ovaj kamen odgovarati? Želite se? Naravno, odmah ću organizovati krevet. Tako je, postavit ću jastuke. Tu ću staviti stub, a na njega vašeg omiljenog medvedića. Stavit ćemo još tepih, a tu će biti i garderober. Gotovo. Pa kako vam se čini? Nije loše, sviđa mi se. Uzmi. Šta? Ne, stanite, sad će pasti. Hvatam. Ne radite to više. Moj lepotan, nikome te neću dati. Moram što pre da bežim kući. O ne, moj dijamant. Pao je i razbio se u komadiće. Zašto mi se sve ovo dešava? Jao, oprostite, to je moj guma. Treba mi za kuću? Ej, a možeš li da plačeš na nekom drugom mestu? Super! Hajde da počnemo sa renoviranjem. Treba mi sprej. Sad ću ofarbati gume. Poređat ću ih jedna na drugu. I eto, dobili smo sto. Na sto stavljam cveće. Odlično! A još mi treba polica za sve moje omiljene stvari. Naravno da ću je sama napraviti. To uopšte nije teško. Sjajno! Setila sam se. Treba mi džoger i kanta. Gde je Kate pobegla? Pridrži ovo. Aha. Šta se dešava? Ko ste vi? Čekajte, je li to kod vas moj kanta? Ukrali su mi je. Da, to je moj kanta. Znači, vi ste ukrali. Vraćajte odmah! Upsa. Jao, baš neprijatno je ispalo. Šta? Je li to ona njega izlupala? Molim, ne, slušaj me. Dobro, slažem se, zaslužila sam to. Okej, bitno je da je kanta ipak kod mene. Okej, gde sam stala? Tačno, napravit ću ormar. Okačit ću sve stvari. Super. A ovdje ću poređati moje igračke. Ima ih tako puno. Sve su baš cool. Imam još i jednu lepu sliku. Okačit ću je ovdje. A tu ću okačiti moje crteže. Na podu će biti tepih. A tu ću staviti biljku. Baš sam se umorila. Spava mi se. Stani, ali gdje ću ja da spavam? Tačno. Sama ću napraviti krevet. To je lako. Treba mi samo puno kutija. Poređat ću ih. Stavit ću posteljinu. Jastuke. I eto, sve spremno. Sada mogu da se odmorim. Jao, baš sam se udarila. To je bilo neprijatno. Dobro, imam drugu ideju. Koristit ću ove daske. Preko ću staviti posteljinu. I eto, ovaj krevet je već čvrst. Mogu da spavam na njemu. Kako vam se sviđa moja soba, Sve sam uradila baš onako kako volim. Svaki detalj je napravljen s ljubavlju i mojim maksimalnim trudom. Oduševljena sam. Ovdje je tako lepo. I moja soba je divna. Ovdje je sve tako skupo. Baš onako kako volim. Sve oko mene bogato, baš kao ja. Sviđa mi se ovaj stil. Ovdje je život, pravo uživanje. Svaki detalj je od čistog zlata. To je prelepo. Wow, kako je lepo. A gdje mi je koktel? Tako je ukusan. A sada želim da slušam muziku. Hajde, sviraj mi. O da, to je najbolji dan u mom životu. Jao,
Dakle, ova buka. Jesi li to ti? Ti si to uradio? Zagrcnula sam se zbog tebe. Ne? Onda je to sigurno moja komšinica. Sad ću da sredim sve. Kate, gde si? Šta se dešava? Imam ovdje časove bubnjeva. Od uvek sam sanjala o tome. Ej, šta to radiš? Pa toliko sam se trudila da napravim te bubnjeve. A ti si sve pokvarila. Moli, zašto uvek sve kvariš? Ne viči, dosta više. Uzmi pare, samo nemoj da se dereš. Ovo je tvoje. Stvarno? Sjajno! Onda znam na šta ću sve ovo da potrošim. Kupila sam sebi novu odeću i električnu gitaru. Da! Hajde da napravimo rock koncert. Da, super! Šta to nasvira? Joj, kako odvratno. Bolje da slušam svoju muziku. Da, kako dobra pesma. Oho, koliko kućica za lutke. A evo i njihovih vlasnica. Devojke, sada svaka ima svoju kuću. Betty je uzela najskuplju. Molly ima najslađu. A Jess ima najjeftiniju kuću. Njena kuća je napravljena od kartona. Pa da, šta da se radi? Nije strašno. Odmah ću učiniti svoju kuću jedinstvenom uz pomoć četkice i boje. Hajde da obojemo kuću u žuto. Biće tako lepo. O da, odlično mi ide. Moja kuća sada liči na skupu kuću Betty. Kao da je od zlata, jel da? A šta još da uradim? Tačno, imam plastelin. Odmah ću da oblikujem slatku hobotnicu od plastelina. To nije teško. Aha, još malo. Wow, izgleda tako cool, jel da? Sjajno, mnogo mi se dopada. A mogu i da napravim cveće. A divno. A sad ću ukrasiti kuću figuricama od plastelina. O, mnogo mi se sviđa. Sve je tako slatko i lepo. Čekajte, ovdje je prazno. To nije u redu. Imam pakovanje od jaja. Da? O, posljednje jaje. A ne, nije mi potrebno. Ups, Jess je odlučila da napravi Betty modernu masku za kosu. Nema veze, hajde da isečemo cvetove iz kutije od jaja. Ovo će biti listići. Da, a sad ću se obojiti šarenim bojama. O, kakva lepota. I stavit ću cveće ovdje. O, baš mi se sviđa šta sam napravila. I moja lutka je zadovoljna. To je najvažnije. Znala sam da obožava cveće. O, ideja! Hajde da ukrasim i krov cvećem. Pa šta? I ja mogu lepo ukrasiti svoju kuću. Stavit ću na prvom spratu prelepi vitraž kroz cijeli zid. Super! O, ideja! Uzet ću lepak i naneti lep uzorak na foliju. Da, tako je. A sad ću sve obojiti onako kako mi se sviđa. Odlično mi ide. Ja sam prava umetnica. Gledajte, ispala su vitražna krila. Dodat ću ih mojoj kućici. O ne, gde ćeš, stani. Ups, čini se da moja kuća želi da poleti. Dobro, hajde da je vežemo za tlo, da sigurno ostane na mestu. To će sigurno pomoći. Lutko, kako ti se sviđa? Ukrasit ću krov slatkom mačjom šapom. Divno. O ne, moja lutka je pala. Smislila sam. Imam i za tebe krila. Hajde, stavi ih. Hrabrije. Uspelo je. Sada moja lutka leti. O, kao prava vila. Odlično.
A ja sam okačila na kuću svoje omiljene zlatne lance. Znam kako da ukrasim kuću. Dodat ću joj nekoliko kula. Sada to nije samo kuća, već pravi dvorac. Tu ću okačiti dijamant, a ovdje ću staviti garažu. Moja lutka ima cool zlatni auto. Odlično. Treba nešto smisliti u sobi, inače će se moja lutka smoriti. Tačno! Ja znam šta mogu napraviti od čačkalice i kartona. Sad čekajte malo. Gledajte, ispao je sto. A sad ću ga ukrasiti plastelinom. O da, kakva lepota. To izgleda tako lepo. Na isti način pravim stolicu, krevet, tobogan i police. A na policama ću rasporediti omiljene stvari moje lutke. Odlično mi ide. Lutko, hajde da ocenimo tvoj krevet. Šta? Da li je stvarno tako hladno? Kakva noćna mora, šta da radim? A znam kako to da popravim. Treba da ti napravim pokrivač. Imam pređu. Sad ću isplesti jedan jako topao pokrivač. Gotovo! Wow! Ona je odmah zaspala. A dok moja lutka spava, ja ću opremiti sobu do kraja. Ovdje će biti ormar za stvari, ovdje lampa i tepih. O, lutka se probudila. Hajde, pogledaj sve. A čime ja da ukrasim prvi sprat? Znam, uzet ću cipelicu. Od nje će ispasti odlične fotelje. Samo treba da obložim cipelicu mekim materijalom. Uspela, stavit ću je ovdje. Moja lutka može da sedne i odmori se na fotelji dok ja opremam sobu. Dakle, tu ću napraviti garderober i rasporedit ću sve ormariće s odećom koje ima moja modna lutka. A ja sam smislila nešto posebno. Sad ću vam pokazati kako sam lepo ofarbala zidove. Skidam foliju. Wow! Kako lepo ide zajedno zelena i zlatna. Tu ću staviti krevet. Mislim, okačit ću ga. Sada moja lutka može da se odmori na letećem krevetu. Ispala je neverovatno lepa spavaća soba. Sve moje drugarice će mi zavidati. I nama se sviđaju naše kuće? Da. A na drugi sprat ću okačiti zlatne zavese. Da, i dodati još zelene. I okačit ću još disko kugle. Ovdje i ovdje. Tu će biti zvučnici i DJ oprema. Moja lutka obožava klubove. Sada ima svoj klub kod kuće. Biće joj tako zabavno svaki dan. Wow! Betty ima svoj noćni klub u kući. Dobro, a ja ću svojoj lutki napraviti bazen. I to neobičan, ne s vodom, već s kuglicama. Da, ja imam puno perlica. Napunit ću cijelu sobu. O, da, moja lutka je oduševljena. Ima svoju sobu za zabavu. A šta tu radi Bettina lutka? Kuda je pobegla? Šta? Da, izgradila sam McDonald's za svoju lutku na prvom spratu. A evo i prve poručbine. Odlično! Moja lutka radi. O, devojke, jeste li ovdje? Došle ste da vidite moju kuću? Kako zanimljivo! Gledajte! Sve zajedno jedu u McDonald'su, to je tako slatko. Jess, to je super ideja. Hvala, devojke, trudila sam se. Inače, ocenite naše kućice. Ispale su tako različite, ali tako lepe. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Moja je ispala tako jednostavna, ali veoma šarena. A Molly je napravila najmekšu kuću na svetu. Svaki kutak je tako plišan, jel da? A jeste li vidjeli divnu Bettinu kuću? Evo je! Ona sva sjaji.
Čistok zlate? To je baš moćno. Pišite svoje mišljenje u komentarima. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao!